Dragi gledaoci Zvezda TV, šaljemo vam veliki pozdrav i želimo vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Tema dana. Nalazimo se u našem servisu za članstvo. Ukoliko ste pomno pratili naše društvene mreže, onda ste sigurno imali priliku da saznate zašto smo danas ovde. Svakog trenutka očekujemo da Miloš Deginek dođe upravo ovde, da se druži sa našim navijačima, da malo pomogne u prodaj premium i običnih sezonskih ulaznica i da svakako naši navijači upravo od prvotimca dobiju svoju kartu sa kojom će moći da uđu na sve utakmice do kraja sezone. Nema sumnje da nas očekuje jedno lepo druženje, vi zato ostanite sa nama. Miloš, imali smo priliku da uživamo u činjenici da je veliki broj zvezdaša danas požele da se fotografiše za tobom u isto vreme i obezbedi svoju sezonsku ulaznicu. Možeš li da nam kažeš kako ti je bilo danas? Pa lepo, mislim, drago mi je što dolaze ljudi da kupe te sezonske karte, što znači klubu, znači i generalno i ljudima što su u okolini, da se pokaže koliki su zvezdaši, da nas što više bude na svim utakmicama. Ja mislim da bi bilo lepo kad bi Zvezda mogla da rasproda cijeli stadion s tim članskim kartama. I još više, što bi dodatno i pomoglo klubu i pomoglo nama na terenu dole da dolazi što više ljudi na utakmice. Mislim da je Zvezda u nekom lepom momentu, sad u nekom lepom trenutku i da je neko uživanje gledati nas. I nadam se će tako da se nastavi. Znamo da si tek završio trening, da imaš još jedan, ali ipak si našao vremena i snage da se družiš sa navijačima. Koliko je i tebi lično to bitno i koliko ti znači? Pa mislim da je bitno da i mi odvojimo neko naše vreme, da se družimo s ljudima koji dolaze da odvoje svoje vreme preko vikenda da nas bodre. I mislim da je to neko uzajemno poštovanje i da mi moramo da vratimo njima koliko je oni nama. Naravno, jeste teško i nama, a verujem da je njima teško da dolaze svaki vikend, tako da kad imamo priliku da odvojimo neko vreme da se družimo s ljudima, to je mala stvar, nije to nešto preterano teško. Da li već sada dobiješ upite za karte za Ligu šampiona i da li upućuješ sve svoje prijatelje upravo na naš servis za član? Pa iskreno da kažem, to sad me kontaktiralo sigurno ja 7-8 ljudi. Mislim da dosta ljudi čekaju i žreb i sve šta će da se desi i proti koga je, ali u principu ne treba to da bude bitno. Po meni treba da bude bitno da ljudi dolaze gledaju Crvenu zvezdu, a ne da gledaju taj Manchester ili Real ili kogod, nego treba da dođeš da gledaš Crvenu zvezdu što voliš zvezdu. I kad dođe taj Manchester Milan, kogod da se traži karta za zvezdu, a da se ne traži karta za Milan, kad dođemo do toga, onda ćemo biti u redu. I možda najbolje pozive navijačima na stadion upravo ukoliko bi nam pojasnio koliko to igračima zapravo znači podrška. Pa mislim da se pokazalo i protiv Fiorentine i protiv Vojvodine, pogotovo protiv Fiorentine gde je bilo 30.000 ljudi, da je bilo prvih 25 minuta, da je bilo baš lepo i da su ljudi uživali u tomu i da nam to dodatno daje neku snagu, 12 igrači, mislim puna Marakana, svi znaju koliko je teško ovde igrati još kad je pun stadion, da je to neka dodatna motivacija za nas i dodatni strah za protivnika. Dragi gledaoci Zvezda TV, imali ste prilike da uživate u ovom lepom druženju. Veliki broj navijača je poželeo da napravi jednu sjajnu uspomenu sa Milošem Deginekom i naravno da obezbedi svoju ulaznicu kako bi mogli da bodre sa tribina Crvenu zvezdu. Ono što možemo da vam poručimo za kraj je da ukoliko niste još uvek obezbedili svoju premium sezonsku ili sezonsku kartu, to možete da uradite svakog radnog dana od 10 do 19 časova u prostorijama našeg servisa za članstvo ili subotom od 11 do 16 sati. Čekamo vas i vidimo se na tribinama.